Bogu, że się uciec zaleka. Halo, nadzi ty krewet. Halo, nadzi ty krewet, brate, šta je ovo? Hotel, eno tamo. Tebra, tako sam igrao rukomet, jedino, kuba, nisam dobro platio. Jer nešto nisam došao na vrijeme, pa prisu. Igrao klinci. Ja normalno, ja dođem i kupim najbolje patike, najskuplje patike. Razumiš, jer idem u srednju školu, prodajem buklu, puni džepovi para. Dođem i kupim najbolje patike. I oni između sebe šušmore kao, vidi klub mu uzao najbolje, nama uzeli ove, po, ne znam, stabilke za 100 eura, on kupio patike za 300. Ovo ono, Ivano Balić, vrta, ja vam. Ja hoću, kako vam ovo pričate, danima. Sam za svoje plane, a vi ste dobili od kluba. Ja nisam dobio od kluba ni pentle, ja nisam našao na vrijeme da podiš. Razumiš? Tako da ja to slušam cijeli život, ja te podalašam u školi, u sportu, u realitiju. Cijeli život se nerviram. Ja da neko sleti, sleti, ali ću ono ovdje. Ja bih ga pitao otkud ti letjelica. Meni to smiješno. Imam ugovor. Super. Samo bi se okrenuo i otišao. Svako ima svoje. Neko ima hranu, neko ima cigarete, neko ima lijekove. Neko ima zdravu hranu, akumulatore, neki što su imali. Neko ima duže spavanje. Neko ima apartman, neko ima izlazak kod psihijatra, neko kod doktora. Svako nešto. Razumiš? Sad ja dolazim. Ili imaš samo pašta. Kod bolesnici. Boro, što počemo na dvije? Želim se uzela je cigare, baš što se... Ko je uzela cigare? Uzela je cigare? Uzela te cigare, ovo koju sam ti ja sad dao. Daj, druže. Čekaj, što sve da je ino, što se tu izjeva? Ja sam ne rekla da je razumljava. Da sljedeći put kad se bude tako razvrla stavno, da mora da imaju one tolerancije za mene. Nije, nego sam baš, sad pričam, ne, uradila je glupost. Okej, okay, ajde. Ja objašnjam samo da treba da drugačije dok... Da, i, da, trebala je drugačije nešto, ne bi. Dobro. I pričamo nešto i kaže... Nešto sam rekao, posisala si, rekao... Misliš da si posijela svu pamet, imaš 24 godine, ne znaš gdje si. I ona kaže, ja nisam bar kod ti da kažem istinu i onda poslije da ustanem i da kažem da je to laž. Juče što sam rekao za... I ja onako, refleksno, znaš, izgledim i kažem da ju da je gađem i kažem je, no, baš. Evo ti ove moje kapije. Čekaj, ćeš da jedno? Uzmi ove kapije. Ja
gde je spava, ja je sad probudio, ona se okrenula. Šta ona? Okrenula se. Kaže, meni, ja, otkud joj cigara? Pa rekao, dao je car. Pa kao, što mi nije vratila? Sada ispalo ti. Da. A je skoro. Ne, ljuče mi ispalo. A što da vam ne kažem? I ovaj... A sve to stoji. Ne bre, čekaj, kako što... Pa samo da kažem, a ona... Da li stoji? Ne, ne, što ti je rekla, sad čekaj, da ti je rekla tiho ispod jorgana i da se ne čuje, da ti je rekla, pa ne razumije. Ali kad ti kaže, ali prvo, da nisam stvarno, da nisam uradio šmekeću stvar, pa sam to uradio. Ti si tako osjetio, baš sam pričao juče iz Marinkovićevi s Mikicom. Osjetio si da tako treba i da se preteruje. Došlo to, može da bude, razumeš što ću ti kažem, može da bude dobro. Šta da bude? Dobro. Pa nije, nego je puta 10, ali nebitno, to nisam radio zbog toga, nego samo zbog se zbog, da eto, da pokažem koliko sam opet. A nebitno uopšte, nije bitno uopšte sa to, Bojanta da je, kaže, ja nisam kao ti, da nešto kažem, pa posle kažem da pljunem i poležem. Vidi, to je kraj. To je kraj, napolje da zemljače kupiš stvari i ideš nazad u boku tvoju i ne vrat, ne vidjam te. Doživo. To je kraj, to sad ovde 5 dana neću da je, Bože, ne jebem. To je kraj. Očigledno neće da shvati da je to kraj. Da je to kraj svake priče. To moram, sad ne preterujem. No ne preterujem, ja ti s tim ne normalno. Da raskidaš sada. Nije, vole me kurac, ne mislim da raskidam sada, da kažem svoj da bolo me kurac, da ću gledam 5 dana. Smeta ti. Ali napolje je kraj. To je kraj. To je kraj. Ti žetaš da ti, ali znaš ti što, ono kažem ti, seku mi je dobro, mislim, toalet papira. Da je u glavu, onda znaš, loša, ako bre, jedna, bre, ona neko, neotesana, bezobrazna. Ne, nego što ima tu jedna velika odvratna stvar kod nje. Jer kad bi sad još nešto, ona sutra dan preksuta ustaje i onda kao počinje, sad ću ja istinu i kažem istinu ja. Neće da kaže, ali aludira i preti. Na to misliš? Pa ne, aludira ustane i kao, znaš, ne za to, nema veze za to, nego kao i onaj put što je bilo da me ova uhvatila za ruku, da sam nešto, ne znam ono što je ovo, dodala, ne dodala. Alo. Da ideš, gledam da ne pričam s njom o stvarima uopšte, da što manje pričam o nekim ozbiljnim stvarima, da bi ona mogla da dovede, jer ne verujem je uopšte, uopšte ne verujem. Ono što kaže da mi kajem obeće, nećeš nekako uzvorko obeće, ono je radila juče, zato smo počeli neku raspravu, radila nešto, zamolio sam. Nemoj to da radiš više, nemoj takva da budeš, neću, poslije 2 minute uradila nešto. O napolju, ne ovde, napolju i zbog idiota jednog. Pa što nisam, ali uzmaš da treniraš. A? Da se presvučaš i da treniraš. A otiću malo te, a glava me boli, nisam ni za trening, teo sam prošetom da legnem. Ja vezujem, nisam ja uopšte, samo me, ono, olakšava me samo. Samo mi olakšava. Nisam mi olakšava, iskreno. Dana mi olakšava. Saške sam pokupio naočare i još nekim devojakama pokupim naočare, sve. A niko nije znao da ima? Niko nije znao da sam ja. I sad je tamo u šteku negdje, pa to cijelu nedelju pišijada. Kukaju, kukaju. Ja ću...
što si tebi ukrao? Ne znam šta, pogledam kafu, nešto za jelo, ne znam šta mi je.